Ispiranje hladnjaka. Nije neka mašina, ali za naše potrebe sasvim dovoljno. Nikako da napravimo ovaj video, pranje, čišćenje mašina, traktora. Pa eto, iskoristio sam sad, tu je luks, on je prlja dosta, kao što vidite. Evo ovdje pogotovo. Tako da i tu su ove freze da se operu. Da se zaperu ovi masni dijelovi. Ona je samo saprana malo, čisto da kažemo sa crevom običnim, bez pritiska. S druge strane ću. Prska dosta voda pa je teško snimiti. Svakim mojim pranjem se skida jedan sloj farbe. Mislim, ne skida se sloj na svako meso, nego gdje je počelo da rđa, ono malo još dodatno skine i tako. Markan je perfekcionista, on to voli da bude sve čisto, baš u fulu. Ovo skida i farbu sad. Jak je pritisak dosta.
etikete. A? Nemoj skineš etikete. Neće, pa nije, vidi. Ja sam stavio kameru u jedno mjesto, šta je snimilo je, gledam, ja sam opravo većinu, ostalo je hladen. Sad je uzeo Marconije. I ostalo je freza da se opere okolo. Ja ću probati nešto da napravim od ovoga što je snimilo sa prozora, bukvalno. Tako da Markonikis popravlja malo ovo. Ja sam očistio super, ali eto, on još ako malo finišira i tako. Peremo bez tečnosti. Nisam to rekao, to sam zaboravio. Peremo bez ikakve tečnosti, znači ništa ne koristimo. Samo voda. I to je to. Ja kabinu nisam očistio. To je ostalo njemu. Evo i kasete da se operu. To sam zaboravio malo pre da snimim. Kasete smo ispraznili da ne rđaju ključevi. Kad se osuši ostavimo otvorene ili kad se osuši vratimo i tako. Eto. Već šta gliba izgleda. Pogledaj ovo, dobro. Tu ostalo. Nateluj koliko treba visina. Do kraja, šta? Pusti dol. Kad ugasiš i upališ kada. A odlično radimo. Ovdje je sve novo. Pa nova freza.